Imam jedno pitanje, sad me ispravite ako ja nisam u pravu, ovo je pitanje i za naš tim koji ovde jutros radi i za sve vas koji nas gledate. Gledateljka Mirjana nam je poslala vozilo stranih tablica. Ja bih rekla da je ovo Severna Makedonija koja je parkirana na trotoaru. Samo da nam Mirjana javi koja je ulica tačno u pitanju, pa ćemo mi poslati parking servis ako je ovaj automobil još tu. Jel Severna Makedonija, jel Veles, jel ja to dobro vidim? Pišite mi na Viber ili mi kažite... Vi svi koji ste u ekipi jutrosa koji možda znate. Dakle, ovaj auto je potpuno blokirao pešački prolaz, ceo jedan trotoar. Samo da nam Mirjana javi gde, pa ćemo objaviti. Ja mislim da je ovo Severna Makedonija, Mirjana. Dobro jutro vama, slušamo vas, izvolite. Dobro jutro i srećan praznik, što sam danas. Svi vama. I vama takođe, izvolite. Ja sam žena invalid, imam invalidsku penziju, a imam i tuđu negu i pomoć. I u to vreme je išla tuđa nega zajedno sa penzijom da isplaćivala. A sada me interesuje da li kada je povećana penzija, da li se povećava i tuđa nega ili ima neki određen datum kada se ta tuđa nega povećava? Ja mislim da ne, jer je to socijalno davanje, a ovo se sada odnosi povećanje samo na penzije. Tako da vas molim da sačekate samo da vidimo da li se to, da li je to u bilo kakvoj korelaciji, ali ja mislim da ne. Zvaničan odgovor dobit ćete sutra. Recite mi, odnosno kako uspevate da preživite sa tim novcem koji imate? Mnogo. Kako te živite? Imala sam penziju 16.000, sad kad mi je ovo povećano u novembru, a imam i odbitke i kredit, strašno. Jel imate bilo čiju pomoć osim tog novčanog dodatka, jel imate porodicu? Imam tuđu negu, to je uglavnom sve. Podrška porodice? Pa... Bilo koga od bližnjih? Pa ne mogu što kaže, ni svak sebi gleda. Teško je. Pa tu ste u pravu, da. Hvala vam mnogo, raspitat ćemo se da li ste podržali tuđe negi i pomoći. Ako možemo preko Gradskog centra za socijalni rad, ako ne, pitat ćemo nadležno ministarstvo. Milica nas je zvala, podsjećam vas, to je ona gospođa koja nam se javila pre 5 dana, da nam kaže da oni i muž imaju kuću u Loznici, u kojoj nisu bile već godine, jer su već jako stari, suprug je nepokretan, a plaćaju ogroman novac za vodu i za struju sa minimalnim penzijama koje imaju. I Milica između ostalog pitala kako može i koliko košta da se ukine brojilo, pošto je čula i plaši se da bi naknadno uvođenje struje za nekog ako bi eventualno koristio tu kuću bilo jako skupo. Dakle, rekli smo, za vodu, Milice, morate ipak da zovete opštinu. Što se struje tiče, EPS distribucija odgovara da se isključenje na zahtev korisnika obavlja na pismeni zahtev za isključenje sa sistema, čime prestaje ugovor o snabdevanju i ugovor o pristupu za merno mesto primopredaje objekta koji se isključuje. Korisnik podnosi zahtev za distribuciju u slobodnoj formi poštom na adresu nadležnog ogranka Elektrodistribucije Srbije. Ako je Beograd, onda u Beograd, ako je Loznica, onda tamo. Neka vam se deca, rekli ste da imate decu, dakle oni su, ja verujem, elektronski pismeni, makar minimalno, da saznaju adresu distribucije u Loznici ili prvom, drugom, najbližem gradu, na primjer Šapcu ili Bajinoj Bašti. Dakle, pošta, tamo šaljete, prijavljujete da hoćete da se skinete sa mreže. Uz zahtev se prilaže dokaz o plaćanju nestandardne usluge, isključenja. Možete i fotokopiju tog računa da ste platili tu taksu i plaćate na osnovu izdatog predračuna od strane nadležne distribucije. Dakle, oni će vam reći koliko to realno košta. A koliko košta? Dobili smo od EPS-a i cenovnik i hvala EPS-u na detaljima ove informacije. Nije 100.000, Milice. Nije 100.000 ni isključenje ni priključenje. Dakle, ovo je važeći, samo sekund da otvorimo dokument. Mnogo predradnji ima kad otvaramo neki zvaničan dokument. Dakle, ovo je od Agencije za energetiku Republike Srbije, zvaničan dokument, prvi put ga otvaramo za sve koje ovo interesuje. Možete da ga nađete i na našem sajtu sada.
tehničke usluge, koliko koštaju. Zvanično, kada se obustavlja isporuka struje na, recimo, monofaznom brojilu, to košta, šta piše ovde, 900, hajde malo krupnije da vidimo ove iznose, 926 dinara. Ako je reč o trofaznom brojilu, onda to košta 1002 dinara. Uz to ćete platiti još neke sitne takse, ja mislim, ali to vam je sve u rangu 200, 300, 1000 dinara. Jedino što može da bude skuplje, to je obustava isporuke struje na 20 kV naponskom nivou. Ili na 35, ili na 110 kV. To su dalekovodi. Dakle, to niste vi, ta grupa. Dakle, nije tačno da je 100.000 milice. Ko vam je to rekao, taj vas je slagao. Ponovno priključenje monofaznog brojila po prestanku razloga za obustavu. Dakle, vi se sad odjavite, kroz neko vreme neko hoće to ponovo da se prijavi na mrežu. To isto košta 926 dinara, odnosno za trofazno 1002 dinara. Tako da u ovom trenutku, prema ovoj računici i zvaničnom cenovniku EPS-a, to nije iznos koji je vama pominjan. Nešto veći iznosi mogu da budu, samo sekund, da izbrišem ove nove poruke, dakle nešto veći iznosi mogu da budu samo za više napone. Ima ovde 12 stana cenovnika, nijedna cifra nije toliko visoka kao što se vama to predstavljalo i najavljivalo. Recimo, industrijska zgrada, ako se uključuje ili isključuje, to može da bude nekih 40.000 dinara, ali zbilja nijukom slučaju nije mnogo. Dakle, u odnosu na ono što ste nam vi rekli kao vaše materijalno stanje trenutno, ovo može biti bolje rešenje nego da plaćate i dalje te račune. Toliko za sada na ovu temu. Cenovnik ćemo okačiti na sajt Studija B, www.studioB.rs, i tu ćete moći da vidite sve crno na belo. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Slušam vas. Htela sam jednu pohvalu i za vas i za opštinu Barajevo. Pomogli ste nam da nam naprave put. Dobili smo pre 3 dana put u ulici Izvorskoj 69. Puno vam hvala. I vama i opštini predsedniku i svima tim taj ko je radio. I drugo, htela sam još da vas zamolim za restituciju. Pre 3 meseca smo poslali mail i za rešenje čekamo od 1914. godine. Ne, od 1914. nego od 2014. 2014. Izvinite, ja 82 godine imam i toliko ih molimo i toliko puta smo zvali. Mama, nije, dakle, dato rešenje šta će biti sa vašom imovinom, ili vraćaju ili ne vraćaju. Bili smo na raspravu i sve kažu u Nišu, pošto to pripada Istočnoj Srbiji, i sve su rekli da je završeno, samo da čekamo rešenje. I eto, znate koliko puta smo zvali. Sigurno 20 puta najmanje. I šta kažu? Nije još gotovo, šta? Nije još gotovo, a zadnji put kao menjala sam adresu, ali nisu menjale sestre moje 2 adrese, ako sam ja menjala. Imaju i moju adresu. Kažite mi, molim vas, dobro, to beležimo kao pitanje za ovu Izvorsku ulicu, kakva je situacija što se tiče tih radova? Koliko dugo ste vi već u toj ulici i šta se u njoj zapravo dešava? Ulici odavno, a tražimo jedno 4 godine, ali stvarno je Barajevo veliko i sad su nam takav lep asfalt uradili. Da bih voljela da se pohvalim i da ih se zahvalim. Možete nama neko da slika ako nije problem i da nam pošaljete fotografiju na naš Viber broj? Može, to će mi znaje moje poslijetnosti. Molim vas, 065-2069-089, mnogo vam hvala i čujemo se još tokom jutra, naravno. Već nam šaljete pitanja za akademika Seferovića, on će biti moj gost oko 8 i 10. Šaljete pitanja, probat ću sve to što vas interesuje da ga pitam i da vam prenesemo. Malo ćemo više vremena da odvojimo za taj deo razgovora. Što se ovog tiče,
čekamo da nam javljate. Šta biste u Beogradu menjali na bolje? Marijeta nam se javila, prijavila je problem semafora kod Siva i Srbija šuma, tu gde je 10. Beogradska gimnazija. Kaže da semafor jako kratko traje, pa se deca vrlo često nađu na onom pešačkom ostrvu. Po 5-6 minuta stoje, pokušavaju da pretrče i vrlo je nebezbedno, kako nam je gledateljka prijavila. A sekretarijat za saobraćaj, koji je nadležan za izdavanje rešenja za tehničko regulisanje saobraćaja, na osnovu kojeg se i semafori regulišu, kaže da je za svaku izmenu tog rešenja, između ostalog, potrebna je izmena signalnog plana na toj lokaciji i zahteva i da je potrebno da vi pišete sekretarijatu za saobraćaj koji će onda da razmotri predlog. Dakle, ako znate da postoji tu više, da kažemo, dece, a postoji jer je velika gimnazija u pitanju koja su u sličnom problemu, onda se vi u ime njih, a i kao građanka, obratite sekretarijatu za saobraćaj, adresa je 27. marta 43 do 45. Kažu da mora direktno građanin, da ne može ovako da bude primljena anonimna prijava preko televizije. Čak i kad je Studio B. Dobro jutro. Zvolite. Slušam vas. Dobro jutro. Ja sam vas pitam u vezi. Da? Da? Radi se mi u prijevi, znači oni su imaju objekat na pravilu divlja gradna i mnoge se već su sve radi su sve u zemlju kuli. Treba sam organizacija 2014. godine. Papire imam sve uredne da je pisao sam za pati u kuli. Da je sve uredno u odrađenom. Međutim, on ima već 3 godine tehnika koji se daje nedovoljno da struje, da je tehnika. Samo eto, predajte ovo, pa pire sve suci, ne se preda, ne se preda, ne se preda. Čekajte, samo mi objasnite mi, samo još jednom, dakle, 3 godine već traje ta predaja dokumenta, koja je distribucija? Zemun? Distribucija Zemun. Distribucija Zemun, nelegalni objekat u Zemun polju, a imate sve papire? Ima sve papire, ima sve papire, da se do 2014. godine da se već do legalizaciju. Dođu da gledaju majstori zali da vide da li ima uslovi i na kraju kažu ima uslov za priključak, ali ne može da vidite neke zakone, oni da vidite. Dvoje sese malo imaju, oni se 3 godine do struje. Pa kako žive umeđu vremenu, kažite mi? Kako žive umeđu vremenu, odakle uzimaju struju? Kaži, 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 dobro, pitat ćemo zašto se toliko dugo čeka, ali bi bilo dobro da odmah na šalteru provere da li su tu svi potrebni dokumenti, pa ako nečega nema, da kažu da nema. I ako kažu na terenu, kažite nam samo adresu, jeste tu još uvek? Jesam. Treba nam adresa. Ne morate reži, ne morate meni, ostanite na vezi, kažite reži koja je adresa, to ćemo poslati distribuciji da ne bi sad drugi ljudi čekali, ja moram da idem dalje sa odgovorima, ali i gostima koji su već spremni za ulazak u studio. Borivoja Stevanovića 27, na ovoj adresi, kaže gledateljka, nalazi se igralište i zelena površina na kojima ima puno lišća i moli da ono bude očišćeno. Problem u ogromnom delu Beograda, ne moramo uvek da čekamo zelenilo. Kad god možemo, trebalo bi kao građani da malo uradimo nešto oko zgrade u kojoj živimo, a iz zelenila odgovaraju da su radovi na grabuljanju lišća na toj lokaciji u toku i da idu u skladu sa dinamikom radova zelenila Beograd. Dakle, sve po redu, sve se planira. 3612111, dobro jutro. Inače, javila nam je gledateljka maločas koja je poslala fotografiju ovog automobila sa, ja mislim, severno-makedonskim tablicama, da to vozilo više nije na ovom mestu, inače je bilo u prve šumadijske brigade broj 6 i blokiralo je ceo trotoar. Dobro jutro, slušam vas. Ja sam iz Rusnja. Šta ste? Iz Rusnja. Aha, izvolite. Mene interesuje zašto mi nemamo ovde policijsku stanicu u Rušnju. Pitaćemo, hvala vam mnogo. Je li ima nekih incidenata, problema u naselju? Da, ima, zato što obijaju kuće, voze brzo i tako. A je li ima neka patrola koja tu obilazi, bilo ko kod dežura? Ne. Pitamo, hvala vam mnogo. Poslednji odgovor za ovo jutro.
Još jednog gledalca čekamo na 3612111. U Kosovskoj 18 gledalac kaže da već 5 godina imaju previsoke račune za vodu, da voda negde curi, ali da se ne zna gde je. Dolazili su iz vodovode, iz gradskog stambenog i nisu našli gde je mesto kvara. Pa sad pitaju šta da rade dalje gledalci, a gradsko stambeno da li da eventualno promeni izvođača i tako reši problem. Aleksandre, stambeno je, kažu, uvek reagovalo po svakoj prijavi sa vaše adrese, blagovremeno i u skladu sa pravilima struke. Poslednja prijava bila je 12. januara, upravnica je odmah kontaktirana i u dogovoru sa njom stručna služba je na teren izašla 13. januara, utvrdila da se vodomor okreće čak i kad su zatvoreni ventili, što direktno upućuje da je problem ipak u nadležnosti vodovoda, o čemu je upravnica obaveštena na licu mesta. Dakle, stambeno kaže da su čak i kad su aktivnosti van njihovog domena na raspolaganju građanima, reagovaće uvek brzo, ali na licu mesta utvrđeno je da nije unutar zgrade, nego da je u domenu rada vodovoda. Tako kaže stambeno. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušam, izvolite. Imam jedno pitanje. Samo izvolite. Pa, sad će u maju biti 4 godine da sam predala za uknjiženje stana. I nema ni odgovora, ni rešenja. Koja je opština u pitanju? Pa znate šta, dole, to je dole preko puta one štedionice. Ne, na kojoj opštini je vaš stan? Aha, stan, a na Voždovac. Dobro, provjerit ćemo zašto čekate toliko dugo. Ako bude potrebno, tražit ćemo vam kasnije i broj predmeta i adresu. To je ukratko to što se tiče vaših uključenja za ovo jutro.